Mirko Livada iz Starih Banovaca već 5 godina koristi drva za ogrev koja kupuje u toku leta jer su tada jeftinija, sam ih seče i cepa. Kako kaže, njihova cena skoči već u oktobru i kreće se od 4.300 do 5.500 dinara u zavisnosti od vrste drveta. Otprilike nam treba 10-11 metara, s tim što koristimo, mešamo i sa čokovima. Znači jedno dve prikolice čokova potrošimo u toku grejne sezone i plus 10-11 metara. Ove godine i prošle godine sam kupio bagren. Znači, da probam bagren, s tim što je on jeftiniji od bukve i od cera, njega sam platio 3.800. Špored koji je povezan sa radijatorima u drugim prostorijama, jedno je od dobrih rešenja kada je grejanje u pitanju, kaže porodica Pavlović. Preko dana trošimo drva, a noću ugalj, eto da bi održavalo toplotu preko noći i da bi bilo žeravice za ujutru. Za prelazni period smo uzeli inverter klimu, potrošimo 10 kubika drva i tonu i po uglja, eto za jednu grejnu sezonu. Koliko je grejanje na drva dobro i jeftino, ono ima i svoje mane, pa se Milena Oreščanin od prošle godine greje sa TA peći koje puni samo kada je jeftina struja i računi joj nisu izlazili više od 10.000 dinara mesečno. Jako puno posla oko drva, dok platite ko će vam iseći, ko će iscepati, svaki dan dok se založi ujutru, onda se izladi dok ne dođete s posla. Prosto nam je bilo praktičnije struja i pokazalo se kao odličan izbor. Porodica Petrović godinama se greje pomoću peći na plin, jer je takvo grejanje čisto i jednostavno, a ove godine je plin i pojeftinio, pa su veoma zadovoljni. Grejanje plaćamo u toku sezone do 40-50 hiljada. Dve peći koristimo, prostor od 60 kvadrata. Ljiljana Riđošić ima centralno grejanje na plin u kući od 120 kvadrata koje radi i noću i danju, a račun za prošli mesec je iznosio oko 3.500 dinara. Otprilike za period, zimski period, potrošimo otprilike negde oko 700 do 800 kubika, a tako da nas to otprilike izađe negde oko 70 do 80 hiljada dinara, što bi u proseku iznosilo 10 hiljada dinara mesečno. Svako grejanje ima svoje prednosti i mane, a što se cena tiče, struja je ove godine poskupela, dok je plin nešto jeftiniji, a drva imaju sličnu cenu kao i prošle godine. Bez obzira za koju vrstu grejanja da smo se odlučili, jedna grejna sezona ne može da prođe bez 50.000 dinara.